Od 6. novembra zidove galerije Mire Brtke u Staroj Pazovi krase umetnička dela poznatog grafičara Vladimira Vlajića. Vlajić je diplomirani grafičar iz Smederevske Palanke, dobitnik nekoliko nagrada iz oblasti likovnih umetnosti, među kojima i nagrada Đorđe Andrejević Kun za grafiku. U Staru Pazovu doneo je 16 radova. Inspiracija dolazi kroz rad. Nema tu sad inspiracije. Čekam, sednem i čekam inspiraciju. Ne. Jednostavno radite i kroz rad, posebno u grafici, stalno se dešava nešto, nekada i slučajno se otkrije neki postupak, nešto što niste ni hteli namerno, pa to iskoristite na sledećem radu i tako se iz jednog u sledeći rad prelazi sa novim nekim stvarima, sa novim nekim eksperimentima čak. Nekad, bukvalno ne znate sami šta će biti na kraju, jer ploča sama se radi inverzno, znate i sami, dok se ne otisne vi ne znate tačno šta će biti na samom otisku. Koji su negde možda najčešći motivi na vašim grafikama? Pa, pre svega, krošnja i priroda. Na svečanom otvaranju izložbe govorio je Zoran Čalija, akademski slikar koji je za svog kolegu imao samo reči hvale. Ono što primećujemo na Vladinim grafikama je da on barata, naravno i profesor je u tome, ali prikazuje se na ovoj izložbi i sa akvatintom, i suva igla, i bakropis, i duboka štampa, linores, znači sve je uspeo onako da sažme u ovo ovde jednu izložbu u ovom malom prostoru i da nam prikaže čitav njegov opus stvaralaštva. Vlajić aktivno učestvuje na izložbama. Do sada broji preko 50 grupnih i 11 samostalnih u zemlji i inostranstvu, a svi zainteresovani postavku grafika u Staroj Pazovi mogu pogledati do 7. decembra.